Kolege ribolovci i ostali koji gledate ovaj kanal iz kosmatskog razloga. 15. maj. Prošlo je zadnji klip prilično vremena. Imao sam neke obaveze, imao sam par izazaka umeđu vremenu koji generalno nisu bili nešto, bog zna šta, uspešni. Sam jedan izlazak da sam upet sve jednog bucova. Neposredno pre početka mresta, tamo negde početkom aprila. I posle toga par izlazaka na plovak, jako slaba. Samo je Lazar pesa peša. Peševe neke i ništa znači. Sad sam odlučio da poranim, sad je 6:30, već pecam, nalazim se u Kostolcu, to jest u starom Kostolcu, onom kanalu koji je povezan sa Dunavom. Ovamo iza mene je nasip, pa je iza staro korito Mlave. Voda, koliko vidim, ovde je nadošla svuda. Nalazim se na jednom mestu koje je prilično plitko. Imam zabačen jedan štap dubinski malo dalje, gde je verovatno dublje tamo ka sredini korita. I eto što da kažem, za sada ništa ne pipa, pecam na kukuruz, pecam na oblandu. Žive mamce nisam poneo, nisam hteo da nosim, generalno znam da ovako na plovak, ako radi na glistu, radit će i na oblandu ili na kukuru, znači to nije ništa sporno, važno je da vidim da se javlja riba, međutim za sad još uvek kažem nema ništa, pa se nekih već 15 minuta. Ovdje ima jedna taktika, ovdje ljudi koji žive i koji ovdje pecaju, to svi treba da znaju, znači taktika je, uzmeš sekiricu, kosu, grabulju, šta već hoćeš, i lepo počistiš jedan deo ove šumice, posečeš, pograbuljaš travu, onda zabodeš 4 kočića onako uz obalu, u toj nekoj površini koliko ste odredili, koliko vam treba, stavite jednu onu traku kao za zabranjen prolaz i to je kao vaše. I tu sad vi ste to označili da je to vaše mesto. Neko ako dođe tu da peca, peca, ali vi kad dođete, praktički, odnosno on kad dođe, vi morate se skloniti. Tako da je tu neko, ajde da kažemo, na snazi to neko, kao i svuda, otimanje priobalja, koje se to tako se to kaže popularno, ali dobro. Ovo je jako popularna lokacija za pecanje i za očekivati ovako nešto. Promenljivo vreme, na trenutke vrućina, na trenutke hladno. Inače, šta kažem o ovom kraku još Dunavca, definitivno je dosta opsednut ljudima. Preko puta ima tako tih vikendičica pecaroških, ljudi tu prave. Po kom osnovu, da li imaju pravo, da li nemaju, to je sad pitanje, ali generalno prilično urbanizovano. Tu iza mene, iza tog nasipa je ona elektrana. Sad je, kažem, negde 27, i koliko se do 8 sati ništa ne dešava, može da se desi da promenim ovu lokaciju, da se vratim ovamo, znači ovako ako gledam, s ove strane ovamo mi je Dunav, a s ove strane ovako dublje u kanal, pa moguće da se vratim dublje ka kanalu. Promenio sam lokaciju. Sad sam na jednom malo otvorenijem mestu. Dubina je kud i kamo veća. A rekao bih da je širina malo manja. Nego ne znam koliko vam se vidi ovako izgleda tamo, kako izgleda ovamo. Thank you.
prilično razočaravajući. Evo vidite kako mi se poplovka. Došao na pola metra od mene, oni su ovde u suštini navikli na ljude. Sve je u životu prolazno, moj druže, i ljubavi i tuge, i svi srećni dani. Sad kada je nema, neka plaču, druže, ko uvelo lišće na jesenjoj grani. Svirajte noćas samo za nju, ja ću da pevam, tugujem i plaćam. Svirajte noćas kao da je tu, iako je samo u mislima vraćam.